Matea Balani, 12-godišnja devojčica, četvrti put je proslavila rođendan sa kog su sredstva otišla u humanitarne svrhe. Ovoga puta novac ide za lečenje devojčice Tare iz Zrenjanina. Mateja je, kako kaže, zadovoljna količinom prikupljenih sredstava i ističe da je bilo dosta drugara i veoma je srećna što toliko vršnjaka želi da nekome pomogne. Jako sam zadovoljna, skupila smo dosta novca i naš cilj je uspešan. Mm-hmm. Kad kažeš dosta novca, koliko je tačno novca skupljeno? 61.300 i nakon toga bio je i mamin rođen 26. ali tad ne znam koliko smo skupili. Mm-hmm. E sad, koga si sve pozvala na svoj rođen? Ko je sve mogao da prisustvuje? Svako ko je želao i da pomogne i da bude na rođendanu. Mm-hmm. Da li se poznamo ili ne, lijepo je družiti se. I koliko je bilo onako dece, mališana, si ti zadovoljna? Ja sam jako sam zadovoljna, ali ne znam tačan broj koliko je bilo dece. Mm-hmm. I šta ste sve radili na rođendanu, kako je izgledalo? Bilo je dosta radionica, bila je predstavica, bilo je crveni krst, bilo je, kao mogli smo da bajamo, pečemo krufnice, sport je bio, ne sjećam se koji je tačno bio borilački sport, ali bilo je i toga. I Matea i njena majka poznate su po svojim humanitarnim akcijama, a kako Matea kaže, njih će biti i u narednom periodu.